Zdravo. Kako ste vi, drugarice? Da, se srećni? A vi? Kako jeste vi? Jeste srećni? Drugarice, kako ste vi? Kako ste vi? Kako se osjećate, drugarice? Kako se osjećate, drugarice? Jeste srećni? Pa malo sreće, šta, ne košta ništa. Penzija male, plata, ne može ništa promijenimo, ali možda se nasvajemo. Ja hoću da se nasvajete vi. A ne u pola tri, nego sad. Da, sreće. Druže, kako si? Ne daj se generaciju, osmih na licu, brale. Zdravo, druže, kako si? Zdravo, druže, kako si? Zdravo, drugarice, kako si? Nasvajete? Da, ne. Kad tako je živo na osmih, ostaje. I ti isto, nasmej se, drugarice, treba da se širi osmih i da cijela Evropa da se smije, a ne da teroristi pobede, nego da pobedi ljubav i tvoj šarm da pobedi. Brale! Zdravo, druže, kako si? Pošalji neku poruku ljudima. Svi narodi sveta žive srećni. Nek svi narodi sveta žive srećni. Hvala. Brale, pošalji ti poruku neku mira. Neka bude mira, eto. Samo mira bude. Pošaljite vi poruku mira. Pošaljite poruku mira u Parizu ovima. Pošaljite vi poruku mira u Parizu. Pošaljite vi poruku mira u Parizu. Pošaljite poruku mira u Parizu. Pošaljite mir u Parizu poruku. Ima tramvaja kako hoćeš. I jabuka. Ima jabuka. Jabuke. Jabučice, brale, ali kompot mi najjače od jabuka. Život je kratak, kupi batak. Pa šta, koji ti, znači najviše ti se dopada taj, ja? Da. Brale, a tebi? Isto. Znači, najbolje. Znači, da tu ima nešto, a? Ima. Ima nešto, ima. Sve da ćeš kod desu, školu. A koja vam je škola? Tehnička. A jebi ga, ja sam jednom došao, oni nešto, onaj neki čuvar, rekao, ajde. Ma nema više čuvara, bre, kad je čuvar. Ljubomori na mene, što me vole deca, brale. I što ne dajem pereca, brale. Ljubav. Moram idem nešto kući pa opet. A, pa dobro. Poslovno, da. A jebi ga kad je život takav. A jebi ga. Pošalji poruku. Koji će u poruku? Ajde poruku. A lepa si imam šta. Volite se ljudi. Znači, šta da, znači ono, šta da kažem, da kažem onima koji su u mržnji? Da. Ma nema za njih ništa, nema im spas. Da. Brani. Širi ljubav! Hoćeš da pozdraviš nekoga iz tvoje škole? Kome ću vam pozdraviti? Da ljubiš Đurđevića i nekog tamo, još nekog, ne znam se. Ajde, neka sreća prati! Ajde, vodi ljubav, a ne rat!